Evo ljudi, u našoj trpezariji smo. Gledajte vi ovo, a? I u tebe otkreća kamera. A, otkreća sam i ja da neće biti kamera. Sve vidio gore. A vidio smo gore. Ljudi, gledajte ovo. Gledajte šta se radi na TV Dubrava. Doručkuje se fruštuk. Pogledajte na čokolade. Fruštuk raja, fruštuk. Sve gledajte. Gdje je fruštuk? Ovo je ko piknik u stanu. Gledaj. Ovo je ovo šta rođe Njemačko jede, gledo. Aha, aha. Vidio ovo. Pa gore smo stavili neku posteljinu, nešto, nemamo ništa još da zaštitimo se od sunca. Ljudi, morao sam ovo improvizirati. Ovo nam je provizorni kauč u dnevnom boravku, yes. Tako. Vidio je moje lutke kako papaju. A? Ljudi, meni ovo ko piknik. Meni ovo super bako. Sad ću ja približiti. E, mi smo ljudi. I navikli ćemo se mi na ovo. Ovo je vruća pita, čovječe, proživana. Ne znam da li smo pita je toliko dobra. Sve da idem. Bože dragi, svijet se puno radi, smrša, ja puno radim i onda jedem dobro pa se udebljam. U mene sve kontra da se gugnjete. Dobro je samo što me malo vruće. Ljudi, opala, pogledajte. Da me malo. Evo ga, znači raja, fruštuk. Gdje ti stane, pojela je dva tijesta sa hrenovkom i sad, šta rukaš, buhlu jedeš? Ne mogu kukati. Ej, ne mereš. Ej, ti Oberte prekineš nekoliko pojela. Niko ne broji ni tebe koliko pojeliš. Ma nisam ja to rekao, nego... Pa ću ti pojesti pola pite. A deka, evo, pojeti cijeli, imaš cijeli jednu kampirošu. Ljudi, dragi, mi smo malo nekulturni, evo sam vemo i vas da učite na pitu. Da ne bude ljudi gledaju, niko ništa. Ej, kak se zove onaj kanal, oni dvoje što gledamo, ono što nešto stano sklapaju po stanu i nešto radi. Ren Mi Family. Eto, to su, vidim, naši ljudi iz Bosne. Da još jednom ponovime kanala. Ran Mi Family. Eto. Jako su super. Eto, ima Dijana sa žena, što zove, ne znam kako je muž. Gledamo ih stalno, snimaju, uporni su, zaslušili su. Imaju jako divnu djecu, nisu od nas tražili da ih podržimo, ali evo, mi ih podržavamo. I ljudi su tako fini, prirodni. Gledajte njihov kanal, vidimo da su jako uporni, mi im želimo svako dobro na YouTube da uspiju. Eto, znači, da. Malo podrške od nas da ih malo poguramo. Tako, sinje, Bog te blagosti. Kuca, jel papaš? E, ne mogu više ovo. A, možda malo te uzmi malo jogurta i ovoga. Ne mogu ljudi da vam... Ljudi, ja sam prije bukle pojela dvije sa trenutkom. Mm-hmm. Tako da ja više ne mogu ništa. I onda kaže Ivana Butkica. Butkica, samo pite jedan. Je pita, dobra. Nema boljeg jela od pite. Ljudi moji, da vam mogu malo podijeliti. Sad se na neko gleda i ono, možda nije doći. Kraj cukra. Ćao.